Ugovorna okružna privredna komora Pirot sa Privrednom komorom Vojvodine i Srpsko-grčkom privrednom komorom iz Soluna učestvuje u Erasmus Plus projektu Evropske unije. Realizacija projekta počinje iduće nedelje, a vrednost je 60.000 evra. Cilj je da se u mestima gde posluju ove tri komore otvore centri za edukaciju i sertifikaciju kvaliteta usluga za mala i srednja preduzeća. Naslov je Anđeli kvaliteta. Radi se o tome da male i srednje preduzeća nemaju mogućnosti da uvedu različite standarde kvaliteta, ali ovo bi trebalo da pomogne njima da se dođe do određenih standarda kvaliteta i da se oni edukuju kako bi mogli da učestvuju i dobiju standarde kvaliteta. Vidjet ćemo kako će biti agenda, ali u svakom slučaju ovo je, evo sada kažem, posle dužeg vremena, jedan fond Evropske unije je na neki način podržao naše ideje, tako da osim onoga što radimo redovno u radu sa članstvom i ono što ugovorno okružno privredno komora Pirot radi, evo na neki način učestvujemo i u ovim međunarodnim aktivnostima. Kostić će učestvovati na Interconnect konferenciji koja će biti održana 26. i 27. aprila u Privrednoj komori Srbije. 15 multinacionalnih kompanija iz sveta će doći da razgovaraju sa mogućim dobavljačima. To je šansa za male i srednje preduzeće, ja pozivam sve, našim članicama ćemo poslati i mailom informaciju, pozivam sve da na neki način učestvuju u tome zbog toga što to je pravo mesto za B2B kontakte sa velikim kompanijama koje traže dobavljača iz ovog kraja sveta, ajde da kažem i Zapadnog Balkana. Pirotska komora je članica NALED-a. Predstavnici komore prisustvovali su 15. predstavljanju sive knjige, gde su prezentovani rezultati rada NALED-a, zakonskih promjena i parafiskalnih nameta, a sve u cilju suzbijanja sive ekonomije, istakao je Kostić.